Extreme football. Extreme football. I took the game and we made it our own. Extreme football. Took it to another level, now we hit a new zone. Extreme football. Made it fair play, now we taking the throne. Extreme football. Do it with the team and we taking it home. Ekstremni fudbal. Hej Luna, dodaj loptu, hoću da vežbam dribling. Važi, evo. Znaš Lajla, ako tvoj tim sutra izgubi, obećavam da ću ti kupiti sladoled. Svašta, Joey, ali imam bolju ideju. Hajde da vi izgubite, pa ja tebi kupim sladoled. Samo sanjaj. Jesi primetila Joey i Lajlu? Ne, šta je sa njima? Pa, u poslednje vreme su stalno zajedno. Dobro, sad ti. Ne, ti. Dobro, može i ovako. Vi izgubite, pa ti Misliš kupiš da se sladoled. nešto dešava? Ma daj, budi dobra. Nema šanse. Pa moram da idem, ne sam da zakasnim. Danas mi biramo izazov za utakmicu. Šta si ona rekla? Dobro, vidimo se Lajla. Vidimo se na... Šta je ljubav divna? Nema potrebe da kriješ. Svi smo videli Lajlu i tebe. Lajlu i mene? Ma da, važi. Mi smo samo prijatelji. A Lajli se i onako sviđa neko drugi. Mada se to tebe ne tiče. Molim? Ko je to? Ne znam. Neće da mi kaže ko je. Iako smo drugari. Jel vidiš? Ne mogu da verujem, jadan dečko. Što? Šta je bilo? Kako ne shvataš? Zaljubljenje, ali u prijateljskoj zoni. On šta? Pa to je kad si zaljubljena u nekoga ko nije u tebe, pa prihvataš da budete samo prijatelji da bi mu bio blizu. Tragično. Jadan Joey, srce mi se cepa zbog njega. Sigurna si da malo ne preteruješ? Ne možemo da ga pustimo da tako pati. Treba mu naša pomoć. Samo prijatelji. Vidiš? Još misliš da preterujem? Stalno su zajedno. Joey ni 2 minuta ne može da ne priča sa njom. Kad ti kažem, duši je zaljubljen. Ali rekao ti je da se Lajli već neko drugi sviđa. Da, ali je rekao i da neće da mu kaže kako se zove. Ako mene pitaš, mislim da je taj drugi u stvari on. Luna, sigurna sam da sve to samo zamišljaš. Misliš? Pa ja mislim da je u potaji zaljubljen u nju i da neće da je kaže. I on se njoj sviđa, ali neće da mu kaže. Očigledno je, a tu nastupamo ti i ja. O čemu pričate? Imate neki tajni plan igre, to je? Semi, fudbal nije sve u životu. O Joeyu je reč, zaljubljen je u Lajlu. Ne, nema šanse. Vidiš, ni on u to ne veruje. Ines, savršeno dobro znaš da kad je reč o ljubavi, momci nemaju pojma šta se dešava. Čekaj, to nije... Jesu li svi spremni? Danas Ninja smišljaju izazov za sutrašnji meč protiv ekipe. Lajla, jesi spremna? Dobro, slušamo te. Golovi će biti upola manji i bez golmana. Kakav je to izazov? I šta će onda da rade golmani? Igraće napred kao i svi drugi igrači. Ali kako da zaustavimo loptu? Stopalima i samo stopalima. Svi igrači mogu da probaju da zaustave loptu. Dobro, ekipo, prihvatate izazov? Meni je u redu. Da, i nama. Ali ja sam najbolji kad sam golman. Ne brini, bit ćeš isto tako dobar i kad igraš napred, veruj mi. Prihvatamo izazov A jeste li izabrali teren? Jesmo. Golovi će biti na zidu lavirinta i ulasku u staklenik. To nam odgovara. Dobro, izazov je prihvaćen, vidimo se sutra. Kakva glupo. Ovo je glupo. Šta da radim sutra? Nisam baš najbolji igrač na terenu, ali Šiva sve zadivi onim akrobacijama. Ali mi imamo najbolji tim, a i tak će nam pomoći. Pobeda je naša. Pa ja mislim da baš i nije gotova stvar. Vidiš, bila sam u pravu. Oko čega? Lajla je smislila izazov jer hoće da Joey izađe iz gola i da ju bude bliže na terenu. Zar nije očigledno? Pa ne. Naravno da jeste, jasno je ko dan. Šta je tako očigledno? Luna je ubeđena da se Joeyu sviđa Lajla. Da se njoj sviđa on. Ja lično sumnjam. Šta, ne verujete mi? Samo čekajte, dokazat ću vam. Vidimo se na treningu. Mabel, čekaj. Čekaj sekund. Dobro, slušaj, čula sam da se priča da je Lajla skroz zaljubljena u nekog. Jel to istina? U vesti se presušire. Znaš li ti nešto? Ne. Ma daj, sigurno znaš. Pa ti si i drugarica, jel da? A zašto pitaš? Pa, zato što... hoću da znam. Svejedno je, da znam nešto ne bih ti rekla. Ali zašto? Pa kunim se da nikom neću reći. Daj, pusti to. Nisi fair. Meni si uvek mogla da veruješ. A ja sam tebi već govorila tajne. Dobro, važi. Tačno je da se Lajli sviđa neki ekstremni fudbaler, ali on o tome ništa ne zna.
I ne znaš ko je? Ne, Lajla neće da kažem, ali jedno je sigurno, on 100% nema pojma. Sudeći po njenoj priči, davala mu je vrlo jasne znake, a on ništa ne primećuje. Možda se stidi i neće to da prizna. Tako ona misli, kaže da on ništa ne primećuje i da nema samopouzdanja. Iako je dobar igrač, čak se i malo razmeće, ali samo mi je to rekla. Izvini Luna, ali nemam pojma. Krenite sa zagrevanjem. Morate da zagrejete mišiće pre nego što ih zaposlite. Ovako? Da, vrlo dobro. Gde je Luna? Stižem. Dobro, zagrej se. Sve sam videla Mavel i pitala se me da li znaš šta se dešava sa Lajlom. I izgleda da sam bila pravo. Lajla je zaljubljena u Joeyja. Mavel ti je to rekla? Kao? Čekaj, šta znači pa kao? Znači da se Lajli sviđa neki tip koji mnogo dobro igra ekstremni fudbal. Dobro, mi smo spremni. Dobro, da vidimo To je malo dribling. neodređeno, mnogo je odličnih igrača. Čekajte, završim. Ne samo da je dobar igrač, nego se nekad i malo razmeće. Hej, vidi ovo, sad mi baš dobro ide. Ali duboko u sebi nema samopouzdanja. Hej, tak, jesi video? Reci mi ako ne radim kako treba da ispravim. Zar tebe sve ne zvuči kao Joey? Sjajan šut, Lorde. Sad ti Soundus. Dobro, idemo. O, čoveče. Šta je bilo, Lajla, kao da nisi prisutna? Ne, zašto to kažeš? Hajde, idemo opet. Čoveče, ne mogu da verujem. Lepo kaže Soundus, ko da ti je glava negde drugde. Dobro, u pravu ste. Mogu li na malu pauzu? Treba mi samo 5 minuta. Vraćam se, obećavam. Dobro, nazad na trening. Kontroliš loptu, dodaj i šut. Semi, prvo ti. Dobro. Dobro, Luna. Pas. Lepo, Joey. Ali kod kratkih pasova treba da probaš da zbuniš protivnika. Pauza 5 minuta. Treba da pijemo vode. Stvarno, želim sam. Joey, A? Lajla, ajde dođi. otkud ti ovde? A, šta sam rekla? Znaš, svi u mom timu su u pravu. Nisam skoncentrisana. Ne mogu da prestanem da mislim na njega. Stvarno nećeš da mi kažeš ko je to? Mogu ja da pričam sa njim ako hoćeš. Sladak si, ali ne. Samo hoću da ti pomognem. Da, znam, Joey. I tebi to ne deluje kao ljubav. Pa, na kraju krajeva, bolje je da nisi koncentrisana. Tako će moj tim sutra da pobedi. Stvarno si mnogo smešan. Nasmeješ me kad mi je baš loše. Šta ću kad sam neodoljiv? Hvala, Joey. Dobro, moram da krenem. Dobro, vidimo se. Ne trebaju tebi naočari nego dvogled. Stvarno si slep. Molim? Ma daj, Joey, Lajla se zaljubila u tebe. Lajla? Zaljubila u mene? Izvini, Greg. Joey, sad ti. Joey, jel si dobro? Ne salomive naočare, kao i ja. Ultra čvrsto. Možda čvrsto, ali nisi sav svoj danas. Nisi video loptu. Mislio sam negde drugde. Zaljubljen je. Prestani više s tim. Ali istina je, treba da se vidiš. Kad god se spomene Lajla, pocrveniš kao paradajz. Ne pocrvenim, a ako i crvenim, to je jer mi je vruće od treninga. Važi. Reci mi, kad god si sa njom, zar ne izgleda da vreme leti? Pa da, zašto? Vidiš da se slažete oko svega? Da, to je tačno. Smete se istim stvarima, volite iste igre i divno vam je kad ste zajedno, čak i ako ćutite. Da, otkud znaš sve to? Vidiš? Pravo sam, zaljubljen si. Ali nisam, stvarno nisam. Nisam zaljubljen. Dobro, smiri se. Hajde, dodaj. Okej, evo stiže. Pazi, dolazi do tebe. Odličan potez, Luna, to! Joey, šta to? O da, izvini, golmanski refleks. Joey, tako nikad nećemo pobediti. Mislim da je Luna možda u pravu. Danas nisi sa nama. Moraš da rešiš taj tvoj problem. Koji sad problem? Prestani da se praviš da ne znaš, nije komplikovano. Idi i reci Lajli da si zaljubljen u nju, ona će ti reći da je u tebi i problem rešen. Ne, nikad to ne bih mogao. A čak nisam ni zaljubljen u nju. I da jesam, suviše sam stidljiv za tako nešto. Sigurno ćeš moći. Naravno. Hajde, idemo ja sa tobom. ali- Izjave ljubavi su moja specijalnost. Stvarno? Luna? Specijalnost? Koliko je ona puta izjavila nekom ljubav? Isto koliko i ja, oko 0 puta. Izgleda da je trening za danas gotov.
Ali šta ću da joj kažem? Ne brini, kad je vidiš, reći će same početi da teku. Ali šta ako ne počnu da teku? Šta onda da radim? A misli na neke stihove koje voliš ili na pesmu. Mi devojke smo vrlo otvorene oko toga. Stvarno? Sigurna si? Naravno, ništa bolje nego ogoliti svoje srce, to je tako romantično. Vidi, ovo je mnogo glupo. Ne bih da budem neprijatan, ali radije bih ovo sam, znaš? Jeli? Dobro, nije problem. Srećni, vidimo se posle. Bravo, Šiva! O, čoveče. Dobro, koncentriši se. A? Šta ćeš ti ovde? Ma ništa, samo vas gledam kako igrate, to je sve. Čekaj, kažeš da si nas špijunirao? Ma ne, nije to, samo sam... nisam, zaboravi, idem ja. Vidimo se. Šta je hteo Joey? Uhvatio sam ga. Krio se ko lopov i špijunirao nas. Nema šanse, Joey to nikad ne bi uradio. Ti ga braniš jer ti je drug. Da. Lord ga je video. Ne bi nešto tako izmišljao. Da, moramo da kažemo u Polu. Ali zašto? Pa ako nas je špijunirao da vidi kakav nam je plan igre za sutra, to je varanje, zar ne? Ne liči to na Joey-a da tako nešto radi. Idem da popričam sa njim. Dobro. A, dobro. Hvala, odmah se vraćam. Eno Joey-a. I, šta je rekla? To nije vaša stvar, a i ne priča mi se o tome. Okej, dobro, evo je ide. Aha. Joey, molim te, jel možemo da popričamo? Naravno, šta je bilo? Svi u mom timu govore da si došao da nas špijuniraš. Rekla sam ih da to uopšte ne liči na tebe, ali moraš da mi kažeš istinu. Zašto si se motao tamo i gledao naš trening? Onako, ja imao sam pauzu i samo sam... Samo mi reci da nas nisi špijunirao. Kunem ti se, Laila, znaš da ja ne varam. Nikad ti tako nešto ne bih uradio. A? Znala sam da ne bi. Šta si ti mislila? Idem odmah da javim ostalima. Hvala, Joey. Važi, nema problema. Ako to nije ljubav, ne znam šta jeste. I Laila, šta je rekao Joey? O, nema razloga za brigu, nije špijunirao, sigurna sam. Kako ste, ninja? O, zdravo, fino, otkud ti ovde? Pa, idem na voz, kao i vi. Hoćeš da idemo zajedno? O, da, naravno, važi. Hej, Tag, da li misliš da se Joey čudno ponaša? Kako čudno. Pa, za nekog ko bi trebao da je zaljubljen, ne izgleda mi baš, ne znam, samo se ponaša čudno. Kad sam mu pomenuo Lailu, samo je pobegao. Možda samo neće da ti kaže šta se desilo. Možda. Da si ti na njegovom mestu. Jel bi volao da te ceo tim ispituje o ljubavnom životu? Pa, nisam baš siguran. Pa jedno je sigurno, Joey ume da bude prilično zatvoren. Molim? To samo znači da verovatno neće da vam priča šta osjeća. Da, ali ipak mi smo mu najbolji drugari, zar ne? Da, ali to nema veze. Mislim da treba da pustite Joey-a na miru. Već ste se previše umešali. Da, mislim da si u pravu. Hoćete da pomognete, ali to je njegova stvar. Pa da, valjda jeste, ali ipak se ponaša čudno. Gde je više Joey? Verovatno zagrljaju voljene. O, vidim ih jasno kao da su Pa predama. jesu pred tobom, samo što to nije Joey. Mogu da verujem. U njega se Laila zaljubila. O ne, evo Joey-a. I nosi cveće. Brzo, ne dajmo mu da ovo vidi. Hej, ljudi, vidite šta sam kupio? Šta mislite? Hoće joj se dopasti? Da, naravno, mnogo je lepo. Da, Uzet baš ću ga lepo. Čekaj, vrati mi to. To je za... Joey! Jedva sam čekala da dođeš. Moram nešto da ti kažem. Reč je o... pa, znaš moju tajnu ljubav? Da, šta s njim? Pa, konačno je priznao da se ja njemu sviđam. Ostvario mi se san. A, ko... To je fino. Znaš kako je lep. Zar to nije predivno? Da, totalno predivno. Mnogo ti hvala što si bio uz mene, Joey. Ne znam šta bih radila bez tebe. Dođi, lepotice. Pa, treba da igramo utakmicu, jel da? Dobro, svi na svoja mesta. Joj, čoveče, jadan Joey, da sam samo znala. I da se samo nismo mešali. Pa, za sad je najvažnije da pokažete Joey-u da ste uz njega i da se koncentrišete na utakmicu. Da, probat ćemo. Dobrodošli. Samo da vas podsjetim da će se danas igrati na golovima u upola manje veličine. Neće biti golmana i niko ne sme da dodirne loptu rukama. Gol Ninji će biti na ulazu u staklenik na glavnom nivou, a gol ekipe u centru lavirinta, na zidu gde su skele. Dobro, svi na mesta za početak igre. Počinjemo!
Dobra, Lajla, moja. Ovamo. Joey, previše si napad, vrati se Da, u ali gol. šta sa... Niže Ali lateralna. mislio sam da sam ja... Imaš čas. Nije ni video. Gol za Ninja koji vode 1:0. Amateri. Trebalo je da ih sprečim, izvinite. U redu je, hajde Joey. Evo je. Savršeno. Uhvati me ako možeš. Maveli, seci ga. Ines, 1-2. Da, kao što smo vežbali. Da, i evo gola. Možda drugi put. Nazad na odbranu. Pazite ljudi, ne dajte da... Napred, Lajla, najbolja si! O, kako je sladak. Izvini, Joey, ali moram na gol. Još jedan gol za Ninja koji sad vode sa 2:0. Jej, Joey, jel ti to sanjariš ili šta? Izvini, Joey, ali takva je igra. Svaka čast, Cico! Hajde, Joey, saberi se. Ej, ovamo, otvorena sam. Ej, čekaj. Pazi, Ines, pazi. Hej, čekaj. Joey, Luna, ovamo. Mabel, dodaj soundus. Prosto brzi, ne znam što da radim. Joey, pazi. Da, pazim ja, ali pomozi mi malo. Mislim da ne možemo, prebrzi su. Znaš kako si rekla. Gol, Ninja vode s 3:0. To, Šiva. Hvala. Izvini, Joey, jesi li dobro? Naravno. Lajla, jel dolaziš? Evo me. Predobri smo za njih. Idemo, hajde ekipo, vraćamo se. Da, u pravu je. Hajde da se vratimo, zaustavit ćemo ih. Da, lakše reći nego učiniti. Mogu si da nam pomogneš u odbrani? Imam osjećaj da to ništa ne bi promenilo. Ninja! Evo, Mabel. Sebi, drži! Ne, ja! Neverovatno je. Bravo, Lajla, sad samo da je pipnemi. Kraj prvog poluvremena. Prekasno. Nema veze, vodimo. Šta to radiš, Joey? Propuštaš sve lopte redom. Ništa ne zaustavljaš. Kao da nisi sa nama. Čekaj, sve mi nije on kriv. Loše mu je zbog Lajle. Zbog mene je pomislio da joj se sviđa, a njoj se u stvari sviđa fino. Uradila si to jer si mislila da je tako. A i nismo svi poverovali. Nije trebalo da se mešamo u ovo. Naročito kad nije istina i kad je postojalo samo u vašoj mašti. Da, kao što sam i probao da vam kažem, nije samo to u vašoj mašti. Šta hoćeš da kažeš? Vidi, istina je da se Lajli ne sviđam, ali i to da se meni ne sviđa Lajla. Jeli? Tako je, pre nego što je sve ovo počelo, ni na sekund mi nije bila više od drugarice. Tek kad ste vi počeli o tome, tad sam pomislio. Ali zapravo, Lajla mi je samo baš dobra drugarica. Ali ti... Znači, nema nikakve istorije dubokih osjećanja među vama? Ne. I nisi razočaran? Jel ti nisi čula šta sam rekao upravo, Luna? Jedina istorija između nas dvoje je lepo prijateljstvo. Da, bez veze. Onako je bilo romantičnije. Istina. Sad kad smo to raščistili, jel možete drugo poluvreme da igrate kao tim? Da! Lopta za ekipu, spremni? Dobro, idemo. Izvini, Mabel, Luna. Moja! Dobro, moja. Šiva, drži ga. Vas ću da preskočim ako nemate ništa protiv. Nazad na gol, brzo! Preko. Mogu to da potvrdim. Gol, Ninja vode s 3:1. Ovo ide u gol, sad ti, Lajla. Kakav šut! Ovoga puta ne. O, bravo, Joey. Hvala, Lajla. Hajde, Greg, napred. Šiva, zaustavi ih. Ines, spremna? Paži. Šta? I idemo! Gol za ekipu, sad je 3:2 za Ninja. Dobro, Ninja, dajte loptu. To, Lajla! Izvini, takva je igra. Tako je. Šta je? Ovu loptu hoćeš? Dođi po nju drugi put. Ne, mislim da ću da zadržim loptu. Vidiš? Nemoj da se ljutiš, ali mogu da zadržat ću je. verujem. Još ti Ovog drug. puta ti ne dam da pobegneš. A to bi... Faul, slobodan udarac za ekipu. Ajde, više, hoćemo li sad ili iduće nedelje? Dobro, stiže. Ups, predomislio sam se. Ali ja... Gol za ekipu. Izjednačenje 3:3, manje od 1 minuta. Brzo, Šiva! Lorde, daj gol i pobedili smo! Smatraj da je zadovoljan. Idemo. Izvini, Lala, sad ti, Ines. Brzo, Saundus, Mabel, drži je! Nikad nećeš proći.
Okej, mogu i ja da dam gol. Joy, drži se, dolazim! Drži, Joy! Živa! Kako biste vi to rekli, banzai! Ne! Još jedan gol za ekipu i to je kraj. Ekipa pobeđuje sa 4-3. Svaka čast, Joy. Prvo ste bili malo pogubljeni, ali baš ste se sastavili. A još je impresivnije šta si sve ti uradio. Pošto si golman i to sve, baš sam zadivljena. I ti si prilično strava igrala. A sad imaš ko da te razveseli kad ste izgubili. Ej, Lajla, mogu da se upišem u tvoj fan klub? I još nešto, duguješ mi sladoled. Dobro, obećavam, Joy. Dobro, spremna sam, fino. Vodim te kući, tu su mi ključevi od voza. Baš si šaša. Šta, ništa ne osjećaš prema njoj, a? Da, važi. Luna, ovo je tvoje, jel da? Mislim da je ispalo tokom igre. O, moja narukvica, hvala, Bruno. Znaš, Luna, nisam ti nikad ranije rekao, ali kikice ti mnogo lepo stoje. Jeli? Baš lepo od tebe. Pa, moram da idem, vidimo se. Da, vidimo se. Ako mene pitaš, potpuno je zaljubljen. Do ušiju je zaljubljen, jasno kao dan. Čini mi se da si nešto podcrvenela, Luna. Ne, nisam, nije istina. Idi, kaži mu. Reci mu šta stvarno osjećaš. Hoćeš neki savjet? Pošto imam mnogo iskustva. Ma nemate pojma šta pričate. Stvarno mislite da mu se sviđa? Pa izgleda da mu se sviđaju tvoje kikice. Dobro, dosta. Kako smiješno.